U današnjem videu gledat ćete. Dragan i braćo su dobili jedan specijalan poklon u kom se nalazi nešto ekstremno. Jedini problem koji oni ne znaju jeste da će ih taj paket malo razočarati. Ako želite saznati kako, ostanite tu do kraja. Pozdrav svima, vi gledate novi video, a ovog puta, kao što možete vidjeti, danas smo dobili nešto fascinantno, znači naručili smo i dobili smo, znači, opasnu motoričnu mašineriju. Dragane, ti znači plaćaš pošterinu. Iza mene se nalaze kutije u kojim se nalazi, znači, quad cycle, quad, ko što naš ove, to je četvrotočkaš. I uglavnom, nije bilo jeftino, pošto je polovno. Niće veze. U kutijama koje se nalazi za mene, znači nalazi se sjedište, kaciga. Gdje je Dragan otišao? Dragane! Gdje je čovjek? A tu si, dobro. Šta, otkud vam, niđe veze. Uglavnom, mi ćemo sada da sastavimo ovaj kvad, znači sad mi kad napravimo tu biciklo, auto. Sve sam neće biti kvad, niđe veze. Samo znao po partu, sastav sam nije nešto poznato. Na tri točka ide nekako, pali jedan. Proda, ali idioti nemaju za poštarinu. Koliko je poštarina? Ne znam, bo, ajde ću da snimo pa ćemo vratiti u poštu. to ništa zadovoljno, pokvaro nešto, lude. U današnjem videu ćemo znači da imamo kutije, ove kutije znači i dodatne kutije koje već imamo, ćemo da iskoristimo i napravimo jedan zid koji ćemo da srušimo, možda ćeš ti, ali ja neću zato što ja se čuvam, ja sam youtuber i mene moramo da čuvamo. Da bi bili videi svako večer u 8. Moja, pogine i on. Uglavnom, Dragan će možda da pogine, ali nema veze, ja ću da ostanem živ i bacite taj subscribe i lajkujte današnji video, znači bacite lajk, zato što ja ne da poginem, želim da objavljujem video. Joj, Bože, dragi. Imamo problem, narode. Pa jel se može... Sve na nama slomiti. Sve se na nas slomi. Pa... Da smo mi ljudi, kosačicu uvalili. Strašno. Kosačica jata dok. Gledaj, šta je ovo volan? Sad čekaj, sad ću im pokazat. Kosačicu nam uvalili ljudi. Ali ja znam, znači, gdje ste ljudi. Jača je kosačica od ovoga. Znači, kamo... koliko je nastakava bilo? Ajde sad čekaj, prvo nek pogledaju video. Ajde, prvo pogledajte šta smo dobili. Strašno. Ja nemam riječi. Gdje ćeš zidu? I balono! Uuuu! Šta je ovo, brate, dragi, kad mi ne ujede? Dragane, crni... Gledajte, bolan, ukrala nam kameru buba. Stani, stani. Gledajte bubu kolika je na kameru. Ne napadam. Zelena, sjaji se. Ne napadam. Šta je to? Balono, nemoj dirat, pusti. Čekaj da snimim za video. Pobiće nas. Gledaj kolika je bubara. Ja, lijepa buba, bukvalno, svilana buba. Niđe vezi. Jede kameru, ne da nam da snima, gledaj vođa hejtera. A dobro buba ko buba. Gdje je ona motka? Ništa ova buba. Šta? Trebalo nam je otprilike neka 2 sata da ovo sastavimo, trebalo je sam čist da se stavi i eventualno malo pritegne, ali bio je on već napravljen. Ovo je neko lud i glup, ko nas valite, ne možeš ti napraviti nešto valja. Da bismo vam dočarali veličinu ovog super cool uređaja, to jest prevoznog sredstva, to jest eto kosačice. Sam nož ispostavio to kosačice, dobra. Pa može, ali moraš da guraš, ne možeš ti na ovo. Aj, Dragane, sjed da mi vidimo ovo. Ajde, da vidite ljudi. 891. 191 kad sjedne u ovo. Bukvalno Crash Bandicoot. Ne mogu kretat volan. Gledaj točkića. Gledaj ovo. E, voz nogama. Jo, ajmo igramo kaskadere. Izvodimo trikove sa djelom. E, pa možete tako voz. Pa ovako mi mora, ne mogu gači voz nikako. E, pa ovo je super. Aj, evo. Jo, juši otpadaju, fuck. Evo ga, super. Kad ovo idioti slupaju sad. Kad stoka polupa. Trebali smo motor od kosačice staviti. Pa ja mislim da jest. Na buđimo. Od trimera onaj motor. Ma dobro je ovo. Super je ovo. Da, ja mi natočimo bariva. E, stavit ćemo lijevak tu. Ja pa mislim ovo.
To je za kosačicu. Yes. Daj da vidim. Stani. Puj. Zavisno da treba nešto, neka nafta, neka dizelčina, nešto treba da to ide. Ovo mašina mi sipamo u ovo za kosačicu. Fuj. Odlično. Evo, božan. Evo drugo, evo narkoman. Daj. Ah, benzin. Daj vam sipačica. Ajde. Ja ovo, jel izlazi neka para, ona trepti vazduh, ovo ne da bog šibicu bacite. Ima šibicu. Evo ga, taman, nosili smo ga, podobro. Dobro, vidimo, unutra, u redu. Nice, napunili smo. Ajde ovako da ga stavimo ovdje kad ga budemo sad palili, ako se on upali, ako odmah krene po gasu. Nek udari u ogradu, nek ode tamo u zid. Ne, ajde u ovaj zid ovdje. Cukica! Jo, Pepe, cukica! Ma, ej, cukica! Jo, boze! Jo, boze! Ali ovo ludo, bože, oprosti. A zašto plačeš, cuko? Jo, bože, cuko! Ček, prvo 2-3 puta da uđe, znaš, da ufati, nije vazduh, da uđe gorivo u cilindar. Joj, pa kvar napadam, stari divljak, dobro je divljak. Čekaj, treba možda malo da... Da proguli. Da proguli. Joj, pa nismo krenuli ključ konje. Joj, Dragane, možda ovdje ne ide ipak? Možda ovo gorivo su pogriješili ako tamo. Možda ovdje ne ide, za kosačicu, možda ovdje ide. Mi smo stavili gorivo i ulje. Ja, benzin i ulje. Benzin i ulje. Evo, ako smo pokvarili odmah u startu. Ako smo nasilo pogrešno gorivo, tu i bi zaribalo je sve. A, krsa, bol! A, evo se, gorivo smo promašili. Možda evo piše ovdje od 14 do 16 godina. Možda je to. Pa evo zavog mamo godina. Dodaj! Ugas se, džubre. Aj! Neće. Što neće? Ne valja, gorivo, stop, to. Čekaj. Što nećeš, džubre? Ugašiš. Urebivo se, puši nešto. Joj, puši se nešto, auspuh. Joj, možda je pogrešno gorio, pa će sad eksplodirat. Mako, GTA San Andreaška, dimi, bježi. Dobro, bitno je da su mi njega upalili. Pa to što ide dva na sat. A možda ne može po travi. Mislili smo dakle da je problem sa gorivom, ali nije. Dragane, znači trenutno smo na betonu, kontamo da će lakše da povuče. Da, šta će tam pobjegao, ajde vamo. Možda će lakše da povuče. Jer na travi je malo, još je mokra trava, kiša je malo padao. Ne možemo učemo ništa. Izvolite, maestro. Čekaj, ajde, prova, ajde. Ajde. Ej! Eto ga, ajde. Guraj malo, guraj. Dragane, stani! Čekaj! Ajde! To! Klopi! Zabrikaj! Puši iz motora, bo! Šta puši? Gledaj! Jao, puši! Jao, ti puši, braco! Ajmo! Aj, probaj sam! Sada izlazimo ovdje na glavni put, znači na glavnu cestu, to jeste na ovu pistu izlazimo, znači ovdje ću ja sada poletim. Ali mali progulio, ide mali, sve u 16. Dobro ide, sad služi, u principu malo je ono progulio ako štika. Uraj!
Čekaj, ja moram gurati. Joj, lude, bog te. Stari balan, dobro je, dobro je. Šta će ovo? Nemoj ga puno forsirat, nemoj, Slatić, nemoj ga puno forsirat. Pa je skateboard je malo brži, ja mislim. Ne, sve kako ja... E, momčo, držite, od ja sad svozam. Ajde. Evo, izvolite bubicu, izvolite moje telefone. Ajde, Dragane, sad ti da okušaš svoj stretch da idimo. Znači, lajkujte video ako hoćete da gledate još ovoga, da li želite još. 30.000 lajkova i snimamo novi klip s ovim kočalom. Pa, gdje ćeš? Ne zna ni da vozi bog te mazu. E, Dragane, ja predlažem da uzmemo sad da idemo da porušimo one kutije, znači da imamo kako... Sjedaj! Ajde! Glavom je svidio, bolje glavom nego... Nogom. Nogom. Uglavnom, hvala vam što ste gledali danas video do kraja, nadam se da se svidio. Koliko i nama? Mene kosi boli. Progulio je kvad i sad može da se radi. Ako želite još klipova s kvadom, napišite to dole u komentarima ispod ovog videa. Pišite se, odo pit vode crko, ože, dehidrirao sam. Crkni, Dragane, evo, stavi ovo na glavu da te ja ubijem. Ajde, hvala. Idite gledajte sljedeći smiješni video. Prošli video je prank sa Gilly Suit, gdje je provala. Evo, 100 eura. 100 eura. 100 eura. Nije, otkud od 100 eura. Dobro, vidimo se. Ćao!